Na dalek put devetočlana ekipa krenula iz Niša pre 7 dana. Iza njih je 240 km pešačenja u čast slavnih predaka. Sećanje na albansku Golgotu i mesta kroz koja su se povlačili srpski vojnici u Velikom ratu ostavili su snažan utisak na članove ekspedicije. U Niš su stigli puni emocija. Staza je bila jako naporna. Svakog dana se pešačilo od 35 pa čak što više do 48 km, ali smo negde onako kao naši preci, ne svi junački to izneli. Stvarali su se plikovi, žuljevi, imalo je bolova, grčeva u nogama, ali ništa strašno. Mi smo došli kasno sinoć i što malo pre kažem, mogu bi danima da pričamo o ovome. Utisci su da su nas svuda dočekali kao rod rođeni, znači u svim, gde god smo prošli. Pećka Patrijaršija, Podgorica, Mojkovac, Kadar, Drač i Valona samo su neka mesta kroz koje je prošla ekspedicija. Kruna našeg putešestva, našeg hodočašća je bila juče na Krfu i na ostrvu Vidu, gde smo zajedno sa ekspedicijom koja je krenula 2 dana ranije iz Beograda, simbolično zajednički i sa jednim hrabrim čovekom koji je sam iz Kruševca, inače živi u Americi, došao tim povodom i pešačio sam do Drača. Svi smo se zajedno našli na Krfu, odnosno na ostrvu Vidu i sa kustosom Srpske kuće na Vidu, gospodinom Ljubom Saramandićem, posjetili mauzolej na Vidu, plavu grobnicu, ispevali i isplakali tamo daleko. Članovi ekspedicije dočekani su ispred komande kopnene vojske gde su i vratili ratnu zastavu vojske iz 1915. godine koju su sa ponosom nosili duž celog puta.